Kung fu, kickbox. Kung fu. Kung fu, man, znaš šta sam izmenio sam? Moram ti s otcem popričat zbog ovoga. Kung fu si trenirao. Bugarin ko bugarin, jak. Smarač. Smarač. Smarač, klasičan. Uobično ujutru kad ustanem, kad se spremam za borbe, odradim pred oručka Wim Hof tehniku. To si, kad smo bili... Bili smo u Zagreb, sad ću na balkanskom prvenstvu. Ajde, ispričaj ti pa ću. Budim se ja, koliko je bilo, možda 7-8 ujutru. Ma, ni toliko, pola 7. Čujem, brate, neko, ono, stenje. Šta misliš o najbo... Evo, psihijatrija kreće. Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u 12. epizodu Psihokasta. Moj današnji gost, jedan od najboljih amaterskih MMA boraca u welter kategoriji, iako sad malo djeluje teži, vice šampion Evrope, srebrna medalja IMMAF, sam dobro zapamtio? Da, da. Sa impresivnim skorom 17 pobjeda i samo jedan poraz, i to na bodove. Da. I još impresivnim kickbox skorom 38-0. Moj današnji gost, Ognjen Ogi Mićović. Hvala, Vaske, bolje te našao. Vazda, brate moj, da odmah utanačimo, nije Mićović. Da. Ko što priča 90% ljudi, nego Mićović. Mićović. Maš ti crnogorski korijen? Da, da, moji su iz Nikšića porekli. Eto, vidiš. Samo ne znam gde su pročitali Mićović. Ja ne znam, ali to, okunem ti se godinama, isto si Mićović, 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 Mićović. Tvoje prezime i prezime je Stefan Negucić. To ne mogu da ubodu, to je strašno. Ne znam. Pakao. Pakao. Šta imaš, šta činiš? Ništa, evo, s treninga došao kod tebe i tako. Kako je bilo trening? To pradili sa Zabunom prvo malo partner jiu-jitsu i sa Savom neku kontrolu za GNP i nemamo šta, sad rokamo to i spremamo se za sljedeće prvenstvo. Kad je sljedeće prvenstvo, znali si šta? Smije li si šta najaviti? Pa smije. Pa sad ovo što sam video, kalendar za ovu godinu je Evropsko prvenstvo opet u septembru, u oktobru balkansko prvenstvo, samo što bi to valjda bilo internacionalno balkansko, došli bi Izrael i Italija sa strane i krajem godine valjda svetski kup u Bahreinu i to je to. Si ti bio u Bahrein prošle godine? Nisam. Ko je bio od naših? Vojče. Da, Vojče, bravo. Vojče bio. Tad se isto borio po temperaturom i sve. Da. Oni šofro, nikako dođu u meč u jednom dijelu, u jednom komadu. Ne da im se baš. Šta ćeš? Koji je posljednji meč koji si odradio? MMA Liga finale, kad sam se povredio. Koliko je prošlo te? 6 mjeseci. 6 mjeseci, moguće da je prošlo više, kunenti se. Čekaj, to si dobio si momka na bodove, da. Tako? Bio onako nezgodan protiv, misli nezgodan protiv. Pa više držao je bilo da me... Pa što sam se povredio u prvoj rundi. Šta je pješao bila povreda? Ramena. Bravo. Kad si bacio na učimato? Na učimato u prvoj rundi. Gdje si naučio te judo rušenje? Krki me naučio. da... Ajde se vratimo na taj meč. Kako je bilo? Pričaj. Pa iskreno, posle evropskog sam se malo više opustio, konkretno što se tiče tog meča. Ali nisam potcenio, samo sam, da kažem, trebao mi odmor, pa sam možda odmorio u periodu kom nisam trebao. I ušao na meč manje spreman nego što sam trebao, ali svakako to mi se više neće ponavljati definitivno. Za sljedeći svaki meč ću se spremati kao da radim UFC debut, bukvalno. Ali za taj meč konkretno nema šta, posle te runde, mislim, ja u tom meču nisam osjetio da me odmah boli rame, samo sam osjetio da ne mogu da ga kontrolišem inače kako ga kontrolišem. Šta ti je, brate, kad drži adrenalin, a? Da, uopšte, ali kad sam se oladio, pakao, bukvalno show. Dobro, izbjegao si najgore, izbjegao si odlazak pod nož, operaciju. Da, za malo. Kako si sanirao na kraju tu povredu? Sanirao sam povredu u drugom koraku, oni su mi pomogli, radio sam kod njih terapije, istezanje, vežbe snage, sve i stvarno za mjesec dana su mi napravili rame kao novo, to jest popravili. Top, stvarno ih moramo pohvaliti, ja sam također bio kod njih kad mi je pukao kvadriceps, ono je drugi level oporavka. Jeste, stvarno hvala im od srca. I naravno moramo pohvaliti Makar, ne znam si koji Makar je bio, nisi u Beofizio plano rade. Realno bez takih ljudi... Nema, pa ne možemo bez njih, realno. Nema, naš tak je bi završio. Taj meč bio 3 runde. Da. Puta 3. Da. Mamak, ajde da kažem, vidi, nije ti on napravio problem u smislu da te, ono, tukao stand-up, da nije mogao čak ne te sluši. Ma nima ni sluša, ni te me bacio. Jednostavno te držao u žicu. Ma je to. E sad tu je vas da problem, ne znam ti kakav ti je bio u glavi taj meč. Kako si tog ti gledao, jer sudija ti ne znaš kako će boduje. Da li boduje za njega jer je agresivan, drži te u žicu, ili boduje za tebe jer se braniš?
konstant. Pa mislim, realno ako gledamo po svim pravilima kao što boduju UFC, One Championship ili sve ostale organizacije koje su najbolje na svetu, uvijek boduju štetu najviše. Da. I u svakoj rundi sam imao duplo veće štete. On imao nula štete imao u tom meču, bukvalno. Ja sam njemu naneo, da kažeš, sasvim korektnu štetu. Tako da mislim da je ono čista pobjeda, bukvalno. Ma nema tu priču. Mislim da se niko nije ni žalio mislim, na ono. Mislim, glupo je to uopšte pričati o tome. Baš bi bilo smiješno dati nekome pobjedu, mada davali su. Da te neko drži žicu tri runde. Nekada je. Vidi, ajde da te on sruši i da te žiče drugo. Pa to je drugo, to je drugo. Ali ti se zakuca u noge i da tu stojite. Pa tako je bio prvi meč na Europskom s Bugarinom. Isto, dobro. Slično im bio. Sjećam se, gledao sam to u Italiju bilo. Da, da. Osvojio, sad ćemo i na to da dođemo. Inače, kogod se bije s tobom, da kažem bije, bori, mora biti profesionalan. Kogod se bori protiv tebe, izbjegava stand up. Pa, mogu da ga razumem. Mogu da ga i razumem. Potpuno se slažem. Tako da, ono, mislim da je to najveći problem, nešto oni meni krenu da grepleju sa mnom, nego ja mislim da oni mene toliko podcene u greplingu i kad me vide ovako, fizički možda izgledam slabije nego što jesam, i onda podcene moj skill i moju fizičku spremu, i onda ih čisto nadmudrim i onda mislim i da se... I onda se zajebu. Nema ništa ljepše. Pa da, i onda mislim samo da se šokiraju toliko u tom trenutku kada vide da sam mnogo bolji u grapplingu nego što misle i to je meni samo plus, tako da gledam da budem što kompletniji. Vidi, ako neko misli da ti ne znaš da greplaš, da ne znaš da rvaš i džiu-džitsu da radiš, taj nije normalan. Prvo nek uzme da pogleda tvoje borbe, a drugo, koliko ti dugo već treniraš? Pa treniram 3 godine sad, sad će 4. oktobra. Gdje? Kako mišliće? Trenaš kod nas 3 godine. Da. Ajde da se vratimo mi još unazad. Pa, kada si ti krenuo? Pa krenuo sam da treniram karate još u vrtiću sa 7 godina, a naspram toga sam trenirao fudbal jedno 5 godina, ali uz fudbal sam trenirao uvijek neki borilački sport. I bukval. Onda išao kickboks. Kung fu, kickboks. Kung fu. Kung fu, ma na šta sam izmenio sam? Moram ti s otcem popričat zbog ovoga. Kung fu si trenirao. Dobro, bio si mlad, nisi znao, nema. Ma dej, imao sam 10 godina. I onda kod Ilke to u Alfa Mailu. Koliko stadi imao? 13. 11 godina. 11 godina. Da. Tako da, to ja ću da kažem, ti si u sportu, ne, borilačkom, da, jako dugo. Jako dugo, jako dugo. Da Ilke te držu u Alfa Mailu, da. 11 godina. Da. Jebote, ja sam s 11 bio ono, degen. 100%, nisam znao. Kao futbol sam igrao ono. Ne, ja sam još tad ono, gledao svaki dan ono, i borbe i sve, baš sam pratio to maksimalno i stvarno ono. Što se tiče borilačkog sporta, od kad znam za sebe, stvarno pratim to. To ja ću da izvučam. Znači, nije to za jebancija. Koliko imaš godina? 19? 19. Ti imaš 19 godina, imaš experience, ozbiljan. Naglasili smo i naglasit ću. 38-0 u kickboks. Jeziv rekord. Pa jes. Vidi, da se biješ ne znam s kim. Neka, što kaže Ilke, ne razumiju ljudi, pripreme, izlazak u ring, borba sama, adrenalin, sve, nazad, pa opet. Ma iskustvo, samo iskustvo. Ogromno iskustvo. Reci mi, što bi, pa te smori, da kažem, kickboks? Pa, nije da me smorio, nego samo, imao sam, tačno sećam te jedne scene, da, ja sam trebao da radim neko, to jest ne neko, nego trebao sam da radim svetsko prvenstvo, ja sam se povredio bio i onda, sam hteo da pređem u drugi klub, jer nisam najbolje iznao stvari sa trenerom. Gdje si ti trenirao tad? U Voždovac Fight Team. Dobro. I onda me je brat pitao, nakon što nisam trenirao 3-4 meseca jer sam se povredio bio, i onda me je pitao što si ti Ogi sad ne bi vratio na MMA, perspektivnije, zanimljivije, što ne bi probao, pa vidi ti. Plaćenije. Između ostalom. I ako ti ne bude odgovaralo, ti se vrati na kickboks i to je to. Ja rekao, hajde, što da ne, ja se javim Ilketu. Da me usmeri, on me usmerio kod Sava u Ahilej, tad sam krenuo trenirati. Tad smo bili u Ahilej. Koje je to godine? 2018. Da. Čekaj, u CDS si bio? Ne. A nisi bio s nama u CDS? Nisam. Ne mogu sad sjetit. Nisam. Znači, Ahilej to je već 2017, to je već 4-5 godina. Da, da. I ti si konstantan. Da. Stalno si tu. Taj povrede su te malo, eto. Koja je najveća, najozbiljnija, kažem, povreda koju si imao? Koja te najduže makla iz sale? Pa pršljena. Povreda pršljena. Jo, ispričaj, molim te, mislim, ja sve kao da nema kamera, kao znam, pričao si mi, ali ispričaj. Hoću, ali samo da se vratim, da, za ono, za grappling što si pričao, pa ja kad gledaš moj skor sad u MMA-u, ja imam 3 puta više završnicu partera nego na stand-upu. Eto, vidiš, ali to je nažalost odlično, ali opet nas jebe nas YouTube, vidjet će na YouTube, vidjeti rekord, vide submission, misle, grappler, sad ćemo ga bijemo gore, ono, surprise. Da, da, pa tako je bilo s Dancem, drugi meč na Europskom, dobro, to ćemo pričati. Dobro. Ali šta si me bio pitao da se vratim za povredu, da, šta je bilo? Dobro.
trebao sam da radim svetsko prvenstvo i mene je pitao trener... U kickboksu? Da, mene je pitao trener, hoćeš u julu da radiš neki meč, nevezano državno prvenstvo, ono nebitno, što sad nikad ne bi uradio. I ja sam tad za kickboks kidao jedno 3-4 kile. Koju si kategoriju radio? Tad sam radio 70 kila. Ujebate. A vi ste si bio visok? Da, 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 bio sam najviši. No, da. I ja skinem tako jedno 3-4 kile nebitno. I ja posle merenja, pošto na kickboksu bilo vaganje dan pre. O, podlično. Da, i onda, pošto ja tad nisam imao pojma, ja posle merenja odem i pojedem pljeskavicu u ulici gladnih, dođem sutradan i ispovraćam se pred meč, zbog adrenalina, treme i svega, eto... Ma, normalno. I ja kažem treneru, daj da lepo otkažem meč, šta ima da radim, da se nešto povredim sad, daj da otkažem i da se spremam za svetsko. I on kao, ajde, kao, idi vidi kod sudija ovo, ono, ja odem i ja im kažem da ću da otkažem i oni meni kažu kao, pisat ćemo ti jedan poraz, ne možeš sad da radi. Majke ti? Da, kao, što diskvalifikovan si, ali ti pišemo da si kao izgubio. Ja rekao, neću sad, kad mi je 34-0, skoro nema šanse. Nećete mi nul usnat. I krenem prvu borbu da radim s reprezentativcem i nakon prve runde, završi se prva runda, ja njega izdominiram, ja krenem ka uglu, i on se zaleti, udari me u kičmu iza leđa i tu mi... Čim te udari? Čepinom. Udari me čepinom i sve snage. Znači, rukom me zavali u leđa i sve snage. I? I sudija mu nije dao ni minus poen, kao slučajno. To ne može da se nastavi meč, da budemo realni. No, nije ni minus poen dobio. Nije ni minus poen dobio. To diskvalifikacija odmah. I što je najcrnije, pobedio sam taj meč i još jedan radi u istom danu. Dobro. I sutradan, ono, sećam se, nisam mogu da ustanem. Kad si se oladio? Uf, pakao. I onda šta ide? Onda sam odmah otišao na magnet, pa kod Vuka Aleksića, veliki pozdrav za njega. Veliki pozdrav, Vučina je kralj. Kod Vuka Aleksića na... Mislim, odradio sam magnet, pa smo otišli kod njega da vidimo čemu je problem i rekao mi je da mi je pršljen u ozbiljnom problemu, da sam mogu bukvalno invalid da ostanem i da 6 meseci nik sigurno neću otići u salu, to jest vratiti. I radio sam, to jest da, rekao mi je da na svetsko zaboravim, što mi se opet desilo i kickboksu i u MMA-u sam propustio svetska prvenstva zbog povrede, to jest povreda, i tako da da, posle toje povrede sam krenuo MMA da treniram. Taj majmun što ti udari, to se ne može drugačije nazvati nego majmun. Šta misli, zašto je to uradio? Pa jer se iskompleksirao, sam ga pobeđivao celu rundu. Što sam ga baš izdominirao, a znao je da sam se ispovraćao pred meču. Znaš ko je taj lik? Ne znam, zaboravio sam. Znam, sličam samo da je Smedereva. I bolje. Kogod da si, jebo ti pas majku. Ali bez zajbanci, jebo te život, sam izdje ti kičmu povrijedio. Mogu je, malo je farilo, iskreno. Kaki klošar je imao. Ali nije on tu toliki klošar koliko su te sudije i to da ga nisu disalifikovali, da mu nisu udarili zabranu. Ne, sudije ništa lagano ono. Ja fudbal kad se igrao 2007. udarim protivničkog igrača šakom, brale, godinu dana zabrana. Vidimo se. Ćao. Mislim, ajde, ovo je borlački sport, ali ti si... Svakako, to bi te tek tu trebalo da se to primeni. Da. Sjećaš se Paul Daly? Kad je šakom posle isto kraj runde i udari koščaka šakom, ne sjećaš toga? Da, sjećam se. Znaš šta je bilo odmah? Marš Lapolj iz UFC-a. Normalno. Vidi, vrhunski borac, top 10 tad u svijetu, udarač, atrakcija. Ćao! Mogao je da mu slomije vilicu, on čovjek se opustio, kraj runde. Pa treba je tako. Tako da, pakao majke mi ono. Okej, idemo na vedrije teme. To se sve završilo. Sad je sve sanirano, sad je sve to. Sad si kao nov, kao puška. Koliko sad imaš kila? 82. Dobro, ti na 7-7 skidaš lako, ali moramo naglasiti, vama je vaganje na dan veče. Da. To je velika razlika. Ali ti si 1,90 m, 7-7, još koju godinu, boga mi. Maks još godinu dve, maks. Već kad udariš 90 kila i to, 7-7 postaje moguća misija, ali... Teško izvodljiva. Teško izvodljiva i da je izvedeš, kao ja kad sjetim 6-6, kao mogu na 6-6, ali kako ću ja se biti? Ma pa kako, koja je poenta toga? Koja je poenta toga, bukvalno. Znači, performans ćeš da usereš, ono. Bukvalno bolje da izađem na prirodnoj kolaži nego da skidam i da, ono, mislim da ću samo sebi da pogoršam performans time. Ja se potpuno slažem. Ali ajde, guraj 7-7 dokle možeš, dokle misliš da se nećeš mučiti i to. I već, kad se... Sve kako meni odgovara, slušam svoje telo. Bukvalno. Što kaže, slušam svoje telo, materijeno ga 110 kila. Kako se ne bi složio. Gorilčina. Onaj, ajde im ovako, ulazak u reprezentaciju i evropsko prvenstvo. To je bilo prošlo ljeto. Da. Inače, ta organizacija koja organizuje to, opet, IMMAF, je najjača svjetska amaterska organizacija. Da, daleko.
odatle je došlo dosta UFC boraca i tu je, mogli su se ljudi uvjeriti na ovo svjetsko što je sad bilo u Beograd, kakvi su protivnici. Ti si imao koliko mečeva? Tri, ne, četiri. Četiri meča. Da, četiri dana, četiri meča. Četiri dana, četiri meča. Da. I svako jutro ti si morao da se vagaš. I bio sam najlakši uvijek u Beljima. Imao sam 75 svaki dan. 75 kila na 1,90 m. Da, da. A ovaj Bugarin sljedeći jutro imao 83 kila. Čekaj, to nisu kontrolisali? Hidrataciju, vraćanje kila? Ne, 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 to nisu. Pazi ti to, znači oni te maltretiraju svako jutro da se vagaš. A uveče skidaš. A uveče skidaš, jebote živo. Mislim, to su sad radili, šta se ja čudim. To su radili sad dođi u Beograd sa Vekijem i sa Vojčetom, a meni je to jezivo. Brate, izvagate glupost, se svi glupost. I bijete se. Ako ti se to već radi, idi u profi, brate. Prvi meč, znači Bugarin. Bugarin, kako je bilo? Pa znaš i sam da meni prvi meč uvijek najteže padne, što... Prosto, ako se malo pokreneš. Pa da. A jest tako realno? Jest. Ja gledam kad sparingujemo. Znamo, brate, še pažnju, neki borci, ono, koji su jako dobri, prva, druga, treća runda. Dok se ne razbude, da, da. Dok ne dođu sebi. Da, da, ja mislim da ću tako i profi kad krenem. Prva, druga runda. Samo nemoj da bude prva runda, spavaj. Ne, ne. I, da. Čekaj, pobjeda? Prvi meč. Kako je bio? Decision? Decision. Dobro. Tri runde, unanimous decision. Bugarin ko Bugarin, jak. Smarač. Smarač. Smarač, klasičan. Uleći ti u noge, držao te, jel? Sve vreme. Mogu te sruši? Nije me srušio ni jednom, ali me je svipovao dva puta. Ja sam njega srušio jedno 4-5 puta. I za malo da ga ugasim u telu u prvoj rundi. Da, da, da. I imao sam submission attempt. Šta si napao? Giljotinu i arm triangle. Sjećam se. I triangle. Sjećam se, ali se moram praviti kao da ne znam ništa da bi ljudi čuli priču. Jer ako ti ja vičem znam, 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 nećemo pričati ni o čemu. Ideš u hotel, odmaraš, paziš da ne skočiš skillima. Ne pazim jer nisam trebao da pazim. Pa, jer... On to je odlično. Ujutro opet vaganje. Da. Sljedeći meč, ko je protivnik? Danac. Dobro. Danac je pobedio bio... Znaš li ti što o tim borcima? Gledao sam nešto što sam mogao da nađem na Google i to. Mislim, barem da znam otprilike da li je udarač i to, ali pošto prvi dan mi je to najbitnije, pošto ne mogu da ga gledam taj dan, moram, pošto ću prvi dan raditi s njim, obično samo sljedeći dan, na primjer, završim meč, pogledam Danca tog s kojim ću se sutradan boriti ili Engleza, gledam njih dvojicu ili nevam šta rade i Danac je pobedio Engleza i vidio sam da dvojica rade stand-up, što je meni odgovaralo top. Vidio sam nijedno, nije niko ušao u noge, bukvalno. I da, drugi meč je krenuo tako što je Danac krenuo stand-up da radi, ali bukvalno na samom početku, prvom minutu sam ga baš pogodio dobro u telo i imao sam jedan dobar low kick gde mi je rekao posle meča čak da mu se noga otkazala. Bukvalno. Majke. Da, da. A podsvesno mislim da... Jeste imali kacige vi? Ne. E, bez kacige. Zadebljane rukavice i šlidnici za... Da, da, da. Da, da, da. I... Odlično. I nakon minut i pol runde mi je uletao double leg. Uspeo sam da mu uzem leđe i da ga završim. RNC? Da, uspavao sam ga bio. I sutradan polufinale protiv Irca. Znači opet, spavanje, odmaranje. Si imao nekih povreda ta prva dva meča? Nisam. Prvi meč me je noga bolela samo. To se sjećam. Od kikova nekih nešto? Moguće. Ne znam, ne sjećam se konkretno čega, ali samo sjećam da me je bolela. I leđe su me bolela jer mi je bukvalno na žice bila jako loša i sve vreme kako sam stavio na žici mi je rendo leđe u žicu i to me je posle bolelo kad se vladilo. A imalo si grbav? Da. Jesi malo? Malo. Onda dolazi polufinale Irac. Irac. Kakav Irac bio? Irac dolazi iz Conorovog tima. SBG? Da, da. Bravo, sjećam se da je bila s njim... Kako se zove? Živojka iz UFC-a. Ne, to je bila sad na svetskom. A kod njega... A kod ovog je bio John Cavana. John Cavana, ovo Conorov glavni trenač. Da, da. Šta kaže John kad si mog malog udavio za... Svaka čast, naravno. Koliko minut možda? 30 sekundi. Aaaaaa... Vidjeti, usaravanje. Najslađa pobjeda, majke. Pa djeva. De, ali nešto... Jer čekaj, taj Irac je nešto najavljeno. Da, ma ne, znaš kakav je bio, ono, tamo dolazi... Prgavo, ono. Ne, ja se tačno sećam, pošto se bandažiraš tamo, ima jedno 10 stolica i oni te prozivaju i ti dođeš... Mora official bandaža, mora se... Da, da, u backstage dođeš i oni te bandažiraju. I tačno se sećam, on je sedao pored mene. I oni su sve onako nešto mršti, ovo ono, ja rekao, daj malo... Ima neku čirokanu, šta je ono bilo? Nemam pojma, neka ludila frizura, ono, ja se sjećam, rekao, daj da ga sprdam malo, ono, svaki put kad me pogledaju, ja kao, neću ga pogledati, znamo što ja vidim, on se upalio 300, ono, ja rekao, ma top, ja rekao, top, ulazimo mi... Miš, odlična taktika. Top, ja ulazim ja u oktagon i onako lupa, skače, ulazi besno, gleda me, ja gledam u pod, ono, ja vidim, on se upalio, sad će 300 krenem, puf, odmah primio uppercut u prvoj razmeni, pao knockdown, krenuo da mi juri single, ja okolo, okolo, okolo.
RNC kući. Ja, kako ponižavati. A to je najjače. Majke mi, kad ono gledam, ja sjećam mog prvog poraza isto. Ukrajinac, protivnik, mršav. Ono, ja ga pogledam, on spusti glavu. Ja i Josif tad, šta sam imao, 19-20 godina. Ovaj se usrovog ćemo do srema. Ono. Vidi, naš ko je batina. Jer kad krene tuča, a nema tu ko se usro, ko se nije. I čak i da se jesu on usro, njemu je priroda da krene se brani. Da. Tako? I brate, tu ko me lik tri runde masakrirao. Ma izgled ništa ne znači, ništa. Apsolutno sve u glavi, ništa. A to ne možeš da vidiš. Pojma. A nikad ne mogu to kad ljudi krenu gledam komentare, nema pojma sad ko se bori. Pa jebote, uzmeš za primjer Fedora. Svaki put spusti glavu, onako, s onim stomakom. Da, uzmi jaskrana isto je. Bukvalno. A on uzme i raštilo je te od batira. Tako da izgled, ozbiljno zna da prevari. Ne samo izgled, nego generalno ponašanje. Da, da. A i plus imamo primjer GSP. On kaže, svaki meč se usraži. Da. Ali kad uđe unutra, kad se zatvori kavez, čujemo se. Najbolji svih vremena. Da, da. I onda dolazi finale. Finac, jako poznat amaterski borac. Rus. Da, Finac, izvinjavam se. Finac, kao što sam i ja, Španac. Kako se zove, možeš pričetiti ime? Omar Tugarev. Pa da, pravi Finac. Omar Tugarev. I? I Ridžaj. Ništa. Prva runda je krenula top, baš najbolja prva runda koju sam možda odradio. Sećam se da sam u prvoj razmini drugoj, to jest pogodio čist high kick, gde je bukvalno licno falilo da ga ugasim, ali nema veze. E, da nisi imao štitnike. Nema veze. Prva runda, da, tog high kicka se sećam, bio sam ga bacio, zadržao sam ga na podu i posle prve runde sećam se samo da sam se umorio toliko kao nikad u životu. Sećam se, da li, ne znam, nije bila trema, ali mislim da je to samo bila... To mi je bilo... Prvo... Što, brate, moj zajebao 4 meča za 4 dana, vidi, to je izuvanje. Sećam se u drugu rundu, ono, nisam mogao ruke da dignem, toliko su mi se napunile od tog rvanja što sam hteo da ga zadržim i da ga završim na podu u prvoj, tu sam malo požurio, ali nema veze. Svakako, kardio mi je drastično nakon prve runde i drugu rundu mu je čisto dobio. I treća runda, sudije rekli da su bile tapa-tapa, ali pošto je se MMA pravila gledaju, to jest favorizuju greplere, prva runda je bila moja, druga njegova, treća tapa-tapa, dali su njemu pobedu zato što je druga runda bila više da je grappler ima prednost, a on me je držao više tad na podu i to je to. Nije pravio nikušku štetu. Držao me gardu sve vreme. Samo smaro. Dobro, svaka mu čast. Kako on prošao sad na svjetsko? Prva dva meča pobedio i izgubio je od Ramazana Gitinova. Pa da. Inače, Ramazan Gitinov u 7-7 šampion, zadnja tri svjetska. Četiri. Četiri svjetska. On i onaj... Uz UFC-u sad, što je, kako se zove? Mokajev. Mokajev. On i Mokajev su jedini koji su uzeli 4 svjetska sezona. Jesi vidio Mokajeva sad kad smo u Tajland bili? Jesu, mislim. Mali govnarko, ali opasan. Opasan. Dobar je, baš. Dobar je, ba i dobro i udara, dobro i grepla i sve. Top, ma grepla ubije. On radi 57, ali tako? Da, ali ima ovako 70 kila. Pa da. Ja kad god vidim profi borca u malo zbiljnijoj organizaciji, lupam, radi 6-6, ja znam da se on kreće dvije kategorije. Mora. Na tom nivou moraš. Mora. Jedino ako nisi Covington ili Adesanya. Da, ali to je baš rijetkost. Baš. Da su onaki i talenti. Dobro, Colby ono ima Rvačko, tu bazu, Rvatka se rodio. Ima kardio ludački. Da. Može prvi masu batina. Ma može... Kontraš, da, jako je nezgodno. Ne 5, nego 25 rundi može da radi onako. Ali bukvalno, da nestaje. Da. Jebote, život kako je to ludilo, a? Možeš misliti koje ono samopouzdanje ima kad zna da takav kardio ima. Da. A to je dosta i prirodno, znaš, nije to, ne može se to tek tako napraviti. Da, da. Pa neko ima veći kardio, neko ima veću snagu, neko ima veću eksplozivnost, kako ko. Šta misliš da je tvoj najjači, ja kažem, adult? Fight IQ. Dobro, sviđa mi se to. Ko ti je omiljeni borac? Trenutno u UFC-u. Ovako. Pa dobro, pitanje. Adesanya. Pa jedan od, nije mi omiljeni. Što se tiče tvog stila, iskreno... Obožavam Zabita. Zabit mogu me tešao ripov. Jebo ti koja šteta što sam najlik. Pa kao. Viš njega je zdravlje nešto. Dijafragma. Ne, oporavio se i biznis je započeo. Dobro. I onda je batalio samo sport. Pa da. Što bi... On, to je njegov neki... Neka njegova filozofija. Što bi se tukao kad može da pravi odlične pare preko biznisa? Ima masu smisla kad pogledaš. Ima. Ali onda imamo primjer Conora koji ima jedno 80.000 puta više para od Zabita i samo će se vije. Ima još takvih klikova, ono. Svi, nismo svi isti. Pa, bukvalno. A i ne bi bilo dobro da smo svi isti. Pa ne bi. Nikako.
Ali meni je žao što se Zabit povukao, jer mislim da se povukao u Prime. On da, da. Isto skor fazom 17-1. Jedan, tako nešto. Jedan poraz je to davno u ACA. U UFC-u 4-0 i to kako je sve pobedio, ono, raskanto ih je. Vidi, mislim da je na njegovo zdravlje uticalo i skidanje na 66. Definitivno. Jer lik je 1,85 m. 66 kila, joj. Pa kao? To je ozbiljno skidanje. O, taj lik se sigurno kreće s preko 80 kila. Sigurno, sigurno, sigurno. Reci mi, dobro, znači, ko si rekao ti miljeni borac? Nisi rekao? Ja sam rekao Adesanya. Pa GSP, mislim kad gledam ovako najkompletniji, kad bi me pitao ko mi je najbolji, svih vremena bih rekao GSP i John Jones. Ali ovako sad omiljeni trenutno u UFC-u ih više. Gotim i Jaira baš, Jair i Rodriguez, što je pobedio Josh Emmett. A, Jair Rodriguez, Meksikanac? Da, da. Ovaj posljednji meč me je kupio kako on je radio. On je tekvondo radio, tako? Ali mislim s Lukanovski sad. Uff. Teško. Jako ne, teško. Ne, teško. Vidi, može vas da nešto može, proći? Uvijek može, ali teško, realno. I fizijeva gotim baš. Da, da, da. Si ga upoznao sad kad ti? Jesam, slikali smo se. Aj priča malo, kako ti je bilo na Tajlandu? Na Tajlandu je vrhunski bilo, najbolje pripreme ikada ono, koje sam sad radio. Tri treninga dnevno, ono, stvarno i iskustvo i iskreno. Prošao sam mnogo bolje na sparinzima nego što sam mislio. Da. Što si mislio da će loše proći na sparinzima? Pa ne, nisam mislio da će loše proći, samo ne tako dobro kao što sam prošao. Pa vidi, kad pogledaš recimo ekipu u Bang Tao, baš sam pričao svoj četom, za sparing, ja mislim da je jače našao Fight Company. Mike Miller. I to, mislim, kad gledaš samo Bang Tao, bolji borci dođu sa strane, tu onaj Čečan i onaj iz PFL, da, nešto je radio. Da, njih dvojica. I to je to. Onaj Anžor, da. Tri. Či onaj Čečan što ti radio s njim, Anžor i onaj še jedan što radi u NFC. Onaj, što šutira kikove dobro. Sećam se. Ovo ostalo, ja gledam, tragedija. Mislim, tu zaluta i amatera. Da, da, ali svakako. Mislim, amateri. Ti kad pogledaš, ti si amater, a u stvari napraviš problem svima tamo. Da se razumijem. Ali mislim da je Tiger mnogo jača tipa za sparing. Pogotovo za moj stil. Da, mislim, i generalno, ono, jednostavno, tamo su Rusi, oni svi rvaju, ubijaju i stand-up top rade, stvarno. Kako se zvao onaj Rus, Čečen, sparing master, ja sam gledao taj sparing. Bio je moje zelene one štitnike. Kadijev, šampion jedna organizacija. Kako je dobar. Top. On je baš dobar. Sve radi vrh. Onakvog jednog da imaš, ti si miran za svoju karijeru. Sigurno. I da ste zgotivi, da ste dobri, da nećete, a povrijedite jedan drugog, a on mi ne dio kao lik. Ne, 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 nije. Iako ima majmuno radnik. Krenuli smo čak i ono video si, krenuli smo i malo jače, on je bio sve na top, ono, zapratili smo se na Instagramu posle. Ja volim jače, ali ne jače u namjer da ja rekao povrijedim. Kao onaj Čečan u Bang Tao što je bacao spinning wheel kick i sve snage. Kralj. Kako ti je rekao na kraju, kao... Šta ti je ono bio rekao, nešto kao, mogu imam bolje, samo ne, nešto... kao nije mi, kao, nisam spreman kao maksimalno, ja rekao, pa dobro, nemam ja 30 godina, stariji se mene s godine. On ima 30, možda i više. On i više. Vidi, izgleda, on ima 50, djede. Ali, takih debila, vidi, ja sam to pričao 1000 puta, u koji god klub da dođeš, bar dvojica imaju majmuna iskompleksirani. Sigurno. I hoće da pravi problem. Zašto je to tako? Ma ima ih svuda, ali pogotovo na sportu. Mislim, ti dođeš u sad u novu školu, učionica, 30 ljudi, he, bar dva su debili. Hoće da se biju, hoće da prave problem, jel? Tako da to je nešto što se treba navići. Onaj, ali generalno zna biti nezgodno kad dođeš u novi klub. Da, da. Ja sam prošao dosta klubova baš. Sjećam se u Ameriku kad sam bio u American Top Team, ali West Kendall kod Romera. Bio je kickbox sparing. Recimo, radim s Romerom, koji je ono kralj, možeš ga mazati na lep. A ono, naš koji je Romero je vodio. I dođe neki mentol, kog ne da ne znaš, koji ko zna, ono, stavi kacigu i će me nokautirati. Tako da ono, sve treba izbalansirati. Jes, jes. Reci mi što se treninga tiče, gdje ti najbolje bilo? Nevezano za sparing. Pa Bang Tao rvanje. Bang Tao rvanje. Braća Hickman. Uf, top. Pa Volkanovski, ni Adesanji, ni treneri rvanje. Da li si znao da braća Hickman imaju srpskog porijekla? Čuo sam. Već u lažu davno nisam čuo. Al dobro. Ko je to rekao? Pa nešto Igor tu srao i onda je njih nagovorio da mene zajebavaju, ja sam im samo rekao baš. I boks u Tajiru, kod Alekseja. Ruska škola. Ruska škola. Evo recimo sparing tamo. Sjećaš se. Sjećaš. Isto dođe masu ljudi i to mi, tam i matematika ne ide u glavu. Jebote, dođe lik, bio onaj lik sa crossfit, ako se sjećaš, visoki, krupni. Njega su svaki sparing gasile. Ne znam, sjećaš, ja snima kad... Trik majici. Ne znam li bio trik majica, često dođu trik majica, da, crno, znam. Ima klip kada ga Igor rizuva u vjetru. I pazi ti se do, sad ja razmišljam. Znači on je crossfitter. Da, da. Znači on se ne bavi ovim.
i dođe u najjači kamp na svetu da se bije s profesionalnim borcima. Te sparinguješ sa profi, ono, bare knuckle borci, bokseri, MMA. Brate, gase te svaki sparing. Ajde, je to futbol, čak da je i futbol, pa ne treba što da radiš, kapiraš, a ne da te ljudi udaraju, ono, to nema smisla uopšte. Brate, ono je meni, kakvi glava ima. Ma, ludi su. I ne odustaje. Ne. Sad će neko reći, pa on je hrabar, brate, sve to super. A brate, onog lika su oštetili ozbiljno onih mjesec dana. Bukvalno, bukvalno, pa ja malo nekoga izvrne. Pa kao? Kurec, ima klip kad ga Krki gađa u vjetru. Ma vidio, pa stavio, Krki stavio na WhatsApp, stari. Jako je nama zanio. Došli Krki ih 5 minuta. Da, da. Ali recimo, tamo je bilo dobrih sparinga. Bilo je ljudi kao ovaj. Ja iskreno izbjegam s njim da radim, izbjegam i kad bi radio s njim radim lagan. A nema, a koja je poenta da radiš? Koja je poenta, dobro je da se... Bukvalno odiš na džak, bolje izudaraš 3 minuta. Napijem tempo bar. E, pa to. Ona, a bilo ih je što dobro boksuje, bilo recimo. Ih je top. Onaj Miša. Miša, džed, prebi pola sale. Sjećaš se, svi smo se smijeli. Miša, Stomačić, Pivski, ruska škola, brale. Onaj lik ozbiljno bio boksuje. Ma, on je najbolji sparing partner s kojim sam radio tamo, boks sigurno. Da. Da. Bio na Albanac, Gaši, ne znam, znaš ko je, ma stoji kusur kila. Nije loš bio onaj Rus iz Krasnodara, ali on čim mu daš malo... Jo, čekaj, ste to lažno na lice. Da, ovdje imamo zezdicu. A jako je bezobrazan, znaš ti zašto? Ne, pa kad vidi da neko slabiji, da gas, a kad mu ti daš malo, odmah... Odmah kreće priča da ga boli noga, da, hvala. Da, da. To, i recimo šta je radio prvi sparing sa mnom, radili smo lagano. I lupam, bilo je 10 sekundi. Do kraja i bacio i sastanak. Bacio stop, prosto kao čepin, znaš što mi kaže, kao posao, kao... Ja mu se izbečio, vidi. Ja se iskompleksirao, hoću da mu jebe mater. Ali opet, moram da budem u zen modu, konstantno. Ali ne volim takve likove. Ma koji hore? Kao, brate, kao ti si nizak na bijenci, kao moraš ti sa mnom o meni priča. Ima fazon 2 meča. Kao, brate, ajde mi da boksujemo, ako ćeš da boksujemo sa 100%, nije problem. Ali te fintice naš. Ali dobro. Oprostit ćemo. Vratit ćemo se. Tako je. I to nije samo za to, nego to ti je za sve u životu. Sve će se ogi vratiti, vjeruj mi. Ja sad točiti na svoju kožu, mogu ti navesti milijardu primjera. Primjer, bijem nekog početnika, iživljavam se, glumim facu. Super, sve godine, dvije. E, imaš sad meč sa Koraškovim. Aj, sad ćemo te vidjeti. I onda me on iskrivi. I to sve tako ide. Tako da ne treba bi govno, ali to jednostavno... Sve zavisi od vaspitanja, znaš. Jer gledao sam u salu dosta majmuna. I iskreno nema mi ništa odvratnije. No, dođe teškaš i bije. Likio 70 kg. Kriminalno. To ne da ih bije, ono ide da ih povrijedi. I? Ma to trener treba odmah kaže, brate. To da ne pričam. To da ne pričam. Ali znaš i sam kakih ima idiota, kakih ima klubova i svega. To treba zatvoriti, kunem ti se. Jer dosta su ljudi tu može ozbiljno povrijediti. Kako ne? Znači, evo ti primjer, mi smo na Tajland. Ko zna mene i tebe? Boli njih kurac te trenere, jel? Trener je Irac, Rus i onaj što je bio Meksikanac. Da, da. Boli njega kurac što ćemo, ajte se bijemo 100% će da lete zubi. Ima će to čak bit zanimljivo. Da, da. Tako da naš... Ili ako treba da pošalje nikog njegovog da malo nešto još, da kaže, aj, sluci ovog i boli to. Ja se sjećam u AK Tajland sam bio, na Tajland 2018. Došao na trening, super si, dobro radiš, aj ti u Shark Tank da pomogneš nekom našem borcu. Lik 9-3 kilaža, Glenn Sparv se zove, finac, če 9-3 kilaža, ja imam 80 kila kifli. Kao ja sam, dobro, ajde mu pomognem, jer lik uzme i pomete salu sa mnom. I ja sad razmišljam, jeboj koji će meni okurac, jel? Nema smisla da sparingu s njim, teži od mene 15 kila. Mislim i taj trener on koji ga sprema za taj meč, brate, ono, dovedi mu 10 kila lika koja je teži njega. Bar ćemo napraviti ono problem, razumiješ, pa to. Ono je biti toliko s kilom. Ali onda kapio nam, šta njih boli kurac za mene? Pa meni da je slomio kiču. Pa to, pa barem da ti iskoriste kad si već tvoja. Tako je. Pa nije, tako. Tako da gledam mi, pošto vodimo svoj klub, je li to sve, kad god neko dođe i da budemo i prijatni, i da ne budemo majmuni, da se ne iživljavamo. I sve se vrati. A i nema potrebe na kraju krajeva uopšte. Tako je. Jedino ako on ne glumi majmuna i krene prvi to da radi, pa ga smiriš. To je onda šlag na tortu. Da. Zamisli ti sad ja dođem u neki klub, ili ti, ili bilo koji, kako krećem haos da činim. Pa to je retardirano. Pa ne ide, majko mu jebem, jel? Mora neki respekt da se pokaže. Reci mi on, koliko ti je žao od 1 do 5 što nisi radio svjetsko prvenstvo? 10. A, vidiš. Ali dobro, ko zna zašto je to dobro? Sad te bolio, bit će opet. Kažem. Sad si rekao, kada će biti?
Ali evropsko opet. Evropsko i svetski kup krajem godine. Ali to sam provalio opet, ono, iz svega što ti se loše desi, opet možeš da izvučeš nešto dobro. Normalno. I sve što te ne ubije, ojačate. Normalno. Kakvi planovi? Kako misliš, zašto sad? Životni, sve me zanima. Ne samo sport. Sve me zanima. Životni, pa evo sad, za leto idemo u Crnu Goru, se spremamo. Dobro. Posle toga evropsko. Nakon toga, šta sam rekao, svetski kup, balkansko i... Da me za profi pitaš ili? Ne. Da, ti planaš koliko još dugo amaterski da radiš? Si pričao sa Savom. Pa jesam, mislim, nema potrebe ja još da žurim, realno. Odlično, to mi se sviđa, jer kad se sjetim sebe, ja sam imao jedan amaterski meč, dobro, dugo je vrijeme bilo, ali opet, profi, ono, druže, gdje ćeš da radiš profi, ono, ja sam tad bio baš retardiran. Zašto? Ali opet kaže, drugo je vrijeme. Zašto? A sviđa mi se tvoje, recimo, Vekijevo razmišljanje. Vi ste lagani. Veki 21 godinu, još godinu dana sigurno će... A gde žuri? Tako je. Da odradim još 2-3 evropska, 2-3 svetska prvenstva sa seniorima. Mislim da bi, toliko bi mi to značilo i te borbe što se... Iskustvo ogromno. I to psihički što prolaziš svaki dan, ti moraš opet da se boriš, opet. Ono, meni je to top. Mislim, ono, koliko ti to pomogne kao borcu. Znači, neki savršeni scenario od cijela godina, nek bude i ona tamo i kreće se profi i kako misliš, kako vidiš ona, šta bi, kako bi, gdje bi? Pa, i kakvih organizacija sad ima kod nas? Ne, baš sve ide na bolje, mislim, realno ponudili bi se vjerovatno više njih da gostujem kod njih, to jest da se borim kod njih. Tako je. Tako da bi prihvatio najbolju ponudu. Normalno. Najpametnije. Da, normalno. Nećemo lećet onaj... Gdje ne treba. Reci mi, kad gledaš regionalnu scenu, kad gledaš welter kategoriju, kako se čini? Evo da kažemo, SBC, Armada, FNC. Te tri organizacije. Pa... Ali pričam, regionalna scena 77 kila, ne sad lupam. Sekulić što je bio u UFC, ne znam. Sad ljudi koji imaju 30 meča. Borci do 5 meča. Kako se čini? Pa mislim da ne zvučim sad nadobodno ili tako nešto, ali mislim sa svojim maksimumom da mi niko od njih ne bi zadobio. A što i da ne zvučiš da te boli kurac, jel? To je tvoje mišljenje. Pa jeste, nego eto, čisto budem fin. Znači useravanje. Da. Da vam ja prevedem. Jer ispane fin, ali ja ću naći useravanje. Ja se potpuno slažem. Mislim, nikad ne znaš što može znesiti. Nikad, ali realno. Nema štitnika, male su rukavice, ali ako ćemo pričati o skillu, problem u najavi. Hodajući problem. Nego, da siđemo malo sa sporta. Imaš djevojku, tu je, veliki pozdrav za nju, ne smiješ mnogo da laješ. Kakva je situacija, koliko ste dugo zajedno? Danas 6 mjeseci. Danas 6 mjeseci? Da. A, izlazite neđe večeras? Pa vidjet ćemo. Kako ti to, da li ti to pomaže u sportu, da li ti to vrši pritisak, da li? Pričaj, slovno, pravi se da nije to. Ne, objektivno, realno, mislim, pričam ja s njom o tome i ne vrši mi pritisak uopšte, čak mi pomaže, jer, na primer, nekim ljudima bes daje snagu, nekim ljudima ljubav daje snagu, tako da, u mom slučaju, meni pozitivne stvari daju snagu, tako da, na mene to se odražava vrhunski. Odlično, sviđa mi se to. Reci malo, na duže staze planovi, da li će biti skoro neki... Zajedno. Možda. Čekaj, ste počeli da živite zajedno? Ne, ali planiram. Dobro. O tom potom. E, tad ćeš da vidiš i ti ono. Realno, tako. Realno. Tek kad počneš da živiš s nekim, mislim, neću ti ja sad dođe glumit mamu i tatu i ti ja glumim psihologa, ali ja mislim, tek kad počneš živiš s nekim, onda vidiš kako i šta. A realno, kod da već sad živimo zajedno. Znači, tamo ste zajedno. Da. Kako ti izgleda jedan dan, recimo? Ne s njom, nego generalno, što se tiče svega. Pa evo, na primjer, sad, uobično ujutru kad ustanem, kad se spremam za borbe, odredim pre doručka, Wim Hof tehniku, to si kad smo bili... Bili smo u Zagreb, sad ću... Na balkanskom prvenstvu. Ajde, ispričaj ti pa ću... Budim se ja, koliko je bilo, možda 7-8 ujutru. Ma, ni toliko, pola 7. Čujem, brate, neko, ono, stenje. Šta je rekao ovo? Gdje smo spavali, smo svi dolje? A ja sam se popio na sprat. E, ja nisam znao šta radiš. Ja rekao, jebote, šta je ovo? Ja gore, ga imao sam šta vidjeti. Pričaj malo, kako si to počeo da radiš? Gdje si to vidio? To sam vidio od Novaka. Da radi, Novaka Đokovića, da radi to disanje. Taj čovek, Wim Hof, je u Guinnessovoj knjizi rekorda za
ne znam, abnormalno, ono, koliko je stajao u ledu, ja mislim, sat i 40 minuta, ne u ledu, u minusu nekom brutalnom, a tipo, on se bukvalno, ono, popišao po medicini, bukvalno ti bi posle... Ali bukvalno, brate. Ti bi posle pola sata trebao da umreš, tebi bi... Pola sata? Ma, i to, ma, mi manje. Tebi... U vodu da me staviš, na minus. Kao ja ne mogu minut izdržati. Nema šanse. Da budemo realni. I on je sve to objašnjavao da je sve to zbog dobrog disanja i da ljudi nemaju pojma kako da dišu zapravo i da, na primjer, to konstantno to disanje pomaže mi i za kardio i gde mi najviše pomaže između rundi da se vratim. Da. To mi abnormalno pomaže i to mi je mnogo dobra stvar i svima bih preporučio. Ne sportistima, to je ovako generalno ljudima, to je i antidepresiv i stvarno je top. I obavezno... Koliko ti to oduzme vremena? 10 minuta. Znači, ako neko 10 minuta ne može da odvoji za nešto će mu ozbiljno pomoći, ja ne znam. Pogotovo neko ko će se bavi ovim profesionalno, realno. Ne može ti odmogne, a sve što ti pomogne, zašto ne bi radio. Bukvalno. I ono, sjećam se na početku, ti trebaš da držiš dah. Ja se sjećam da u početku sam jedva minut mogao. Čekaj, pod vodom ili ovako? Ovako. Dobro. Sad mi je rekao 2,5 minuta. 2,5, koliko si bio na početku? Minut. Jebote. I obavezno... 2,5 minuta, to je ozbiljno. I posle toga, lediranje. Koliko to traje? 3 minuta. Ja obično pustim neku pesmu, 3 minuta lediranje, završi se pesma, znam da je gotovo. Se tušiš hladnom vodom? Ledenom. Pa posle toga, odmah. I onda doručak. I posle toga, obično, gledam neke edukativne emisije, recimo Joe Rogana, MMA, na primjer neke MMA klipove koje mogu... Engleski da pričaš, razumiješ se? Da, vrhunski. Ko srpski, bukvalno. I imam svoju neku svesku gde ja zapisujem neke stvari koje mogu da mi pomognu za MMA, koje ne mogu da mi odmognu. I ne samo to, na primjer, gledam sve što, na primjer, konkretno kad se spremam za borbe, gledam sve što može da mi doprinese za MMA, na primjer, lupam, gledam neki film ratni, gledam psihu tog lika, da ja uđem u njegov lik i da ja razmišljam kao što on razmišlja da bi meni pomoglo i da kažem, vozam se na neki način, na taj način. I gledam neke serije koje mi prijaju, gledam neke anime, gledam, na primjer, gledam non-stop borbe ili analize. Analiziraš sve. Non-stop, po ceo dan. I najbitnije. Znači, ti bukvalno živiš ovaj sport. Da, i igram UFC 4 po ceo dan. E, više ja ne igram UFC, jebote. To me svi smaraju. Top. Sad kad smo bili na terenu, igrali smo futbol. Da, nisi. Ti si rekao da izuvaš UFC. 37. svetu. A ja ga, brate, smisit ne mogu. Koji si? 37. svetu. Šta se takmičio? Da, da. Ne, ne možete, nego igraš ranked i ja sam bio 37. svijetu. 37. na svijetu? Au, brate, pa to nije zajebanci. Da. A meni je, ne znam, imam ono, Sony i probao sam sve, ali nekako mi ne leži, brate. Ma, ne, ne možeš s kim da igraš vratno i niko te nije naučio komande i to, nego da. FIFA igraš vratno 10. godine života, a ovo, FIFA znaš... FIFA od, koji si ti godište? 2003. Ja ti FIFA igram 98. Pajte. Stari mi je donio, pošto mi je stari pomorac, broda mi je donio FIFA France 98, to ti je bila prva posljedica. Ja se kladim da sad ja i ti da uzmemo da igramo UFC 5 dana za redom da bi se zarazio kao manija. Ježi, samo bi mi to trebalo. Ali sad gledajući ovo, ti živiš ovaj sport. Da, da. Imaš veliku podršku roditelja, što moram da pohvalim. I što je jako bitno. Jeste. Da li ti to na neki način vrši pritisak ili... Nikad mi nije. Jer znaš šta je fora s tobom? Od tebe se mnogo očekuje jer si, da se razumije, ubica. I od tebe se mnogo očekuje. I to samo može bude mač sa dvije oštrice, znaš? Pa znaš kako, bukvalno od početka, od prvog meča, majka mi gleda mečeve. I nijedan meč mi nije propustila. I bukvalno tako sam namestio sebi u glavi da meni znači što je ona tu i što mi gleda mečeve i što mi daje podršku. I nikad, bukvalno mi nikad to nije bio pritisak. Ja, meni je čak... I ja volim kad je to, ne volim kad nije to, osjećam se čudnije nekako, ne znam. A viš, ja sam moja vazda čero. A ja da, uvek... Da ne dolazi. A ja moju familiju uvek gledam da dođu. Jer mi mnogo znači da su tu i psihički mi mnogo znači kad su tu i znam da me podržavaju. Jednostavno, kažem ti, rekao sam ti, meni ta njihova ljubav mnogo daje energije i motivacije. To je pravo. To je još tebi otac iz sporta. Da. Trener mlade reprezentacije, selektor, ili tako? Da. Tako da zna on. Ima iskustva. E, ima iskustva. Recimo, meni otac pomorac, on sa sportom nema nikakav kontakt i malo zna o tome, a opet dođe da gledamo, kaže, nemoj da ideš da gledaš mečeve, ne znaš o tome ništa i bit će mu šok, razumiješ? I sjećam se, ko za đavola nije mogu gori meč dođe da gleda uživo. Koji? Sa Piotr Halman. Uf. Pa kao šedo je u prvi red, znači njemu je duksavica krvava bila, leći lekar. A ja mu rekao, nemoj M, što može biti jako težak meč, em što meni praviš problem, jer ja, za razliku od tebe, ne volim.
Moguće da sam i ja na početku, onaj, da su na početku, jer moji su, jebi ga, kad sam počeo MMA, to je bio tad Ultimate Fighter, to je bilo ono, majka gleda, sjećam se ključe, najava, ja se bijem u Podgoricu, 2010. 11. Najava, Ultimate Fight, borbe do smrti, borbe do kada, moja majka oko gleda, posjedjela žena, razumijem. I onda tek posle su ono, ušli malo u to i sad je to podrška i sve, ali opet nije imilo. To su tek tad bile predrasude tome. Vidi, tad znaš ko se bavio time. Pa. Uličari, krimosi, ono, betonjerka. Tako da, Ogi, sviđaš mi se jako. I ti meni. Deset do, ćemo malo pitanja publike. Može. Ništa bez publike, jel? Fanovi. Fanovi. I hejteri. Tako je. Tako je. I oni su fanovi. To su najveći fanovi, hejteri, ne zaboravi. Strahinja Džekić, koliko si posvećen ishrani i da li misliš da je ona važnija od treninga? Važnija od treninga nije, ali je jako bitna, realno. Naprimjer, sada konkretno ne pijem ništa osim vode i popijem nekad kafu. Volio sam ti ja BCA. Da, samo vodu pijem, gledam, naprimjer, da mi doručak sadrži proteine, masti i hidrate, da mi to daje energiju za ceo dan, za ručak proteini i hidrati i uveče proteini i masti jer uveče se to najbolje apsorbuje. Sprema li ti djevojka nešto od hrane? Naučit će. Idemo dalje. Milutin 198, najbolja tehnika. Najbolja moja tehnika ili? Ne znam. Hajde kažem. Odgovori ti što god hoćeš. Hajde to tebe da pitam ja, koja je moja najbolja tehnika? Pa ti si više onako kiker. Ako se tiče udaranja ti si kiker. Pa ono. Middle kickovi, high kickovi, spinning kickovi. Question mark. Kickovi, kicker, Barbosa. Idemo dalje. Ja, 149. Šta misliš o najboljem... Evo, psihijatrija kreće. Šta misliš o najboljem borilačkim sportu, iako može poz? Poz može i od mene dogija. Pitanje, ne kapiram. Čekaj, pa novi. Šta misliš o najboljem borilačkim sportu? Vratno je teba pita koji je najbolji borilački sport. Et, neka bude. Ja bi to tako skapirao. Koji? Pa ako gledamo za MMA, ako me pita za MMA, ako me pita koji bi on želeo da se bavi, to može samo on da zna da isproba sve pa da vidi što mu odgovara. A ako gleda za MMA, ako gleda za ulicu, ako ga to zanima, možda i to. Nadamo se da ga to ne zanima. Ali za MMA bi ja rekao rvanje ili boks, realno, ali i više rvanje. Ja se slažem rvanje. Najbolja baza. A i za ulicu boks, realno, jer ne želiš da dođeš na podnu. E, ali kad ti pogledaš tuče na ulicu, može lako se zadesiti da neko zna i da se bije na ruke ili te zaša. Ali vas da kad rvaš, teško će na ulicu neko se odbrani, a? Teško, teško. A doći će do hvatanja, sigurno. Idemo dalje. Deki Linio, 88, koji je najveći cilj u bliskoj budućnosti i šta smatraš da je bitniji u MMA-u, snage ili vještina? Sljedeći cilj, postati evropski šampion. A bitnija je vještina, normalno. Šta misliš, Kuki, 171, šta misliš o Plazibatu i Krokopu? Plazibat, budući šampion, bez sumnje, ubeđen sam da će biti. A Krokop, kad sam krenuo da treniram kickboks, sećam se, sam gledao njegove highlighte non-stop, i taj kaj kick koji je on radio non-stop sam gledao da oponašam i stvarno mi je značilo to što sam gledao njegove mečeve. Realno, ko Mirka nije pratio? Realno, gde? Ja sam ko mali... Ko kaže da nije? Laže. Laže. Ko je Coja? Planiraš i u budućnosti radiš bare knuckle? Ne. Ako vas osredi. To kad već budeš neke godine, tako, ako se želiš da se opravljaš, zašto da ne? Pa da se odradite za među 5 miliona, što da ne? Normalno. Ali sad trenutno možemo 5 miliona dinara. imcco.f. Kaki su vam ovo pakao. Da li si 100% siguran u sebe i u svoj uspjeh? I da li se hraniš zdravo i paziš na ishranu? Normalno da verujem u svoj uspjeh, jer da ne verujem ne bi se bavio ovim. I da, pazim na ishranu. Evo pitanje koje smo imali već tokom emisije. Matija Đurić, koliko porodica podržava tvoj rad trenutno? Maksimalno. Maksimalno, svi. Ja ovo potvrđujem. Joy of Wrestling, pizza ili burek? Pizza. Neki Hano, 18.90, ima li ponuda od FNC-a? Pa tu i tamo, ali vidit ćemo, rekao sam, ne interesuje me još profi, tako da o tom potom. Ali za sad FNC je favorit. I imaju oni i amatersku scenu? Da, na kojoj sam već bio.
Da. Pa da, kad smo bili u Zagrebu, evo te. Balkansko. Previše udaraca u lobanju. Evo ga, Aleksandar Zlatković. Dakle, beš on. Stao mi Pirot. Piroćanac, znaš. Koja anime i preporučio bratu da gleda? Pa evo, koji ja sad trenutno gledam je Demon Slayer, jer je sad izašla nova sezona i top je, ali jedan od omiljenih. To na Netflix gledaš? Prva sezona na Netflixu, ostalo imam na nekom sajtu. Ali ima mnogo anima koje valjaju, lupam Attack on Titan, Demon Slayer, Death Note. Me ništa nisam gledao, znaš? Obavezno. Ja sam ti sinoć gledao o Conor što je izbacio McGregor Forever. Kako je? 4 epizode, top. To ti je ono malo insight. Pogledaj. Da vidiš prije meča, posle meča. Ja sam gledao neki film. Gledao sam to sve. Ali vratno je ovo bolje. Ovo je detaljnije. Ovo je top. Hoću. Ovo je to, vidiš malo familiju oko njega, znaš, vidiš malo... Treba to da se vidi. Pritisak malo, brate, ono je ludilo. Veram, a gde ono? Ono je ludilo, vidio, najlik ne može izaći do prodavnice više. To, od toga nema to više, paka. Znaš. To je baš loše. To je baš beton i ljudi to ne kapiraju. Gde, ja se sjećam ti kad si bio u galeriji, ono, sat vremena tamo ludilo, stojiš, ono, znoju si se tamo. Pakao. Ja mislim da on jedno možda se kreće da ima obezbeđenje i da ide da će... Pa isto tako kod. Kad sam bio u Rimu prošle godine, sećam se kad sam bio u nekom restoranu, dolazi mi konobar i priča da je Conor bio u kafiću, to jest u tom restoranu, i kad je ušao, sve ljude premjestio u jedan deo, ušlo 30 ljudi s njim, platio svima ručak zato što ih je pomerio i on sam tu sedeo i to je to. Realno možeš tako da ne funkcioniš. Realno. Pa, kao, mogu kažu da je bahat, ali ne znaš ti kako je njemu, kad, ono, ko zna kakve budale njemu prelaze. Nisu oni bili u njegove cipele, brale, si lud, možeš misliti šta je to. Kosi 95, sa kojim regionalnim borcem bi volio da odradi svoj prvi profi meč? Pa, s obzirom da nisam razmišljao skoro o profi, ali, realno, ko god došao, dobro došao. A, bukvalno. Nećemo birat, sigurno. Da. Isti ovaj pita, gdje bi radiš volio da se bori kad bude profi, 7-7 ili 8-4? Pa, vratno 7-7 za početak, realno. Four Man FC, šta je ovo bez... Kad misli ući u profi vode? 2 godine. Ahmut Senđić, planiraš i boks goni šakama? Ne! Moj normalan momak. Pop Jovanov, kad planirali prelazi u profi, bla bla bla, kad ćeš u profesionalce? Mnogo ih to zanima, ne znam što im smeta amaterizam. Pa, znaš, kad kažeš amaterski, ono misle, nah. A u stvari, brate, ne kapiraju. Kapiraju koji je to level, sad. Nemanja Žižić, kako je sparirati silketom? Jer vas dvojica imate prelijep stil. Top. Iskreno, najviše volim da sparingujem silketom jer smo obojica kikeri i obojica dolazimo do izražaja i borimo se na istoj distanci i nekako najfluidniji sparingujem sa njim. Uopšte ne razmišljam, samo lete. Ilke lijepo baš radi, nikad ne zapinje. Nikad. Čak kad s njim neko krene zapinje, Ilke se ne kompleksuje. Da, spravlja to? Ne, nikad. Što se ne bi mogli gledati za mene i sa. Sibinović Ognjen, One Championship ili UFC? Sad, ovako. Pa mislim, UFC više volim, ali kao da bi se borio da sam prosječan borac u One Championshipu. Zbog? Novca. Realno. Ko zna, možda bi tebe UFC platio žestoko? Kažem, za prosječnog borca je po meni bolji One Championship, loši borci više te naplatio. Znaš o koja razmišljam? Ja bi namjerno uz UFC, šta god uradim, kad me izbace, ako me izbace, ako ispadnem, ja sam opet UFC veteran i tako s tim backgroundom mogu gdje god doću. Tako bi lako došao na One. A kad bi bio u One-u i kad bi pobeđivo i zvao UFC i ti bi ga odbio par puta, koliko bi onda uzao tek? Ima i to smisla. I posljednje pitanje, bezobrazno, Dušan Ćuković. Čestite na vjeritbi kad se udeš. Kad on pobedi svoj prvi meč. Ali možeš ti spremao. Znači nikad. Ljudi, milo mi je. Ogi, hvala. Hvala tebi. Ljudi, hvala što ste gledali. Opet, nadam se da ste uživali, ako niste, naš prošli pošto sam rekao, ako niste, zabolje nas kurac, to ću ići ovaj put. Bio je to Ognjen Mićović, ne Micović, budućnost sporta, to vam ja garantujem. Ne zato što smo drugovi, što je kod mene u klub, nego zato što je to tako. Hvala i pozdrav.